Dobro večer, moje ime je Goran Vekić. Vi ćete danas slušati o C++-u i o CurlPP-u specifično. Ali prvo, ajde da vidimo šta smo mi to radili prošli put. Znači, ovo je, što bi rekli, suština. Napravili smo nekakav user API od koga smo dobili listu, zapravo ne listu, nego jednog usera sa IDM1. Strpali to u response i response prikazali kao JSON. U stvari, ajde mi to da pogledamo. E sad, da, prvo što sam hteo da vidimo je kako izgledaju greške. Ja sada nisam pokrenuo backend, pa evo šta CurlPP izvrišti na nas, što bi rekli. E sad, ovako, sad je pokrenut je bio jail, ali nije bio pokrenut backend, jer ovdje kaže could not resolve, a ovdje fail to connect. I sad kad je napokon pokrenut i backend, onda dobijemo ovo. Šta ovo znači? Mi ćemo u response da ovaj rezultat fetcha stavimo i da ga dumpujemo, jel, sa ovim identom od 2. I sad, fetch all naravno radi na veoma sličan način, pa hajde da pogledamo za početak fetch, samo da su sve linije u editoru. E, ok, ovako. Prvo, možda prvo ovo. REST API nam je klasa koja nam pokupi zajedničke stvari. Svi zajedno moraju da imaju ovaj URL base, šta god da mi implementiramo nasleđivanjem REST API-a, ali zato svaka klasa, svaki objekat mora da ima svoj request, alociramo URL base i onda to koristimo u ovom user API-u. Tako da ovdje se ne dešava nešto spektakularno mnogo. A pošto imamo sad REST API, fetch uzima ID, vraća JSON, kao onaj JSON, naš objekat, Lohman JSON, evo, ovaj ode, JSON. U svakom slučaju, mi ćemo URL da gradimo i CurlPP će graditi buffer. Kad kažem graditi, znači, evo, kako smo mi to uradili, jel, uzmi URL base, pa stavi ovaj URL, pa appenduj users, pa appenduj ID. Ovo su sve naravno različiti tipovi. ID je unsigned, vidimo to ovdje gore. Ovo je onaj ceovski string, a ovo je std string, jel, ovaj URL base, evo vidimo ovdje. Tako da ovaj string stream, sve on to proguta. I onda mu kažemo idi na taj URL, upiši u buffer šta imaš da upišeš, izvrši i vidi da li je greška ili je exception. Pošto ovo je HTTP greška, ovo je exception, baš nešto nije jako moglo da se izvrši.
Fetchall poprilično isto izgleda, samo se razlikuje ovaj URL, ali ostalo ovaj, sve je sličan API, slična ideja. Sad ćemo mi da pređemo. Ja sam za danas napisao sve što nam treba za ovu devetku, ali je to poprilično puno. Stvar je u tome što nama za sve ove API pozive sada već treba login. Da bismo imali login moramo imati cookie, da bismo imali cookie moramo neku našu klasu implementirati kako ćemo mi to da čuvamo i tako dalje. E sad, ja sam to sve već napisao i zapravo curl.pp ima direktorijum examples i u njemu je primjeri 7 i 12 su baš odradili posao za današnje predavanje. To znači, ajde prvo da vidimo šta ćemo mi sve sad. Devetka nam se u mnogo čemu razlikuje, pa da mi vidimo šta mi sve dobijemo za početak u devet. Ovako. Živ, znači svega i svačega. U stvari, ajmo ovako. Ajmo prvo, zaustavio sam backend, da vidimo kako izgleda greška. E sad, ovde je, kao što vidimo, baš mnogo nešto ispisano. Zašto? Zato što ovaj login zapravo... evo ga. Postavio jer inače bez njega to izgleda ovako. Ok. I sad, ovo je sve ono što mi ispišemo, jel? Runtime error. I ovo su u loginu ispišem ovaj, evo ajde baš ako nećemo ni njega da ispisujemo, nego samo error sam. Ok. I ovo je minimum što moramo ispisati, jel desila se greška, barem da obavestimo da se greška dogodila. E sad, ovo nam realno i ne treba, u stvari. Više je provera za ovaj request ovde. Ali ovo je već zgodno. Kada treba... Šta sam ja ovdje uradio? Ovo sam htio. Ok. I ne, nego ovo sam htio. Dobro. Sada hoću da bude verbose, hoću da vidim šta se to događa, jer... Najverovatnije dok razvijam ne znam baš šta radim i ovako izgleda greška. E sad, ajde za početak u stvari. Verbose ću da isključim zato što će sada mnogo da vrišti. Pokrećem backend i treba kompajliram novo i kada pokrenem, a ono se ništa nije dogodilo. Tada. E, dobro, malo smo ga sada učutali. Ono što hoću je, evo, ako imamo za ove kukije, imamo print. Ok, ovo su sad svi cookie koje je nama backend vratio na login. I ima ih zapravo ovdje koliko? 6, ne, čekaj. Access token cookie je 1,
CSRF 1 i 2, to su tri komada, expire za refresh, refresh, tak, ovde bi, a, fali access expire, ali dobro, ovo su svi cookie koje je nama, ovaj, koje je nama backend vratio, i sad, ajde da pogledamo šta ovaj print, na primer, radi. Pošto u loginu se dešava svašta, za sad ćemo se praviti da ne postoji. Ove, ima tu svašta, ovde što se mi pravimo da ne postoji, jel? Ali, e, evo ga, print. E, mi ovde imamo, e, ovo je bitno. Ovako, mi ovde imamo mapu koja sa jedne strane ima string kao key i kao value ima pointer na my cookie. To jest na samo u strukturu. I moramo, zato što je statički, moramo ovde da ga alociramo, da ostavimo mesta. E, ali šta onda radimo sa svakim cookie-em? Mora da ima, da nam se prosledi ime, i onda mi u ovaj u mapu ovako cookies.name stavimo one koji se trenutno napravi ovim konstruktorom. Jel, stavimo this. This je pointer na ovaj cookie koji je ovaj my cookie koji se napravi ovim jel, samim objektom ovaj na objekat koji se napravi ovim konstruktorom. I sad imamo struct je kao klasa koja je po defaultu sve public, pa je nama ovdje sve public. Ove, zarad malo manje gnjavljenja i onda kada mi nekako magično imamo sve kukije, print u stvari prođe kroz sve njih. First je ovo ime ovde, a ovaj second je ceo ovaj objekat, pa mene od tog objekta zanima zapravo ime, zato je ovde, opa, pardon, ne ime, value, htio da reći, pošto ime stoji ovde, jel? A value, mora ovo second kao pointer, zato što smo ovdje rekli da je u mapi ovaj drugi ili the second, jel, pointer na my cookie. Zato je ovo ovdje pointer pa value. I to je kako print radi. Ovo je jedan mali trik, kako da kažem, kako da se sačuvaju svi cookie koji su ikada napravljeni. A sada da vidimo, login je, ima ovde ovaj, jel, dosta finih ovaj, korišćenja C++ struktura. Ne znam koliko ćemo za danas stići, ali ću se svakako truditi da prođemo šta se ovde nalazi, barem sa curl.pp strane. E sad, ok, videli smo ovo. Pošto ovo sada bljuje puno teksta, neka ostavit ćemo. I kažemo, ovo nam je poznato, jel, imamo REST API, imamo URL base, naš buffer, jel, i imamo body. Mi sada šaljemo post. Ne treba da getujemo, nego treba da postujemo neko neki sadržaj. Jel, a taj sadržaj ima ili password, koji će nama biti, jel, ovo iz ovog email i passworda koji su stringovi, vidimo ovde kao argumente, daje nam one cijelo baš pointer na podatak, to će nama biti email i password, URL izgradimo ovako, jel, gde se mi logujemo,
ovaj klinap će na kraju kada izađemo iz kopa uraditi svoje i kažem ok, ovo ti je uralo. Napokon kad smo mi napravili taj uralo ovim, izgradili ga, evo ti ga sad ovde kao opcija. Koristi buffer, jel da, postavi sve te opcije i sad imamo header. STD list je kao STD vektor faktički. Primer je za curl.pp su koristili listu, pa sam se ja trudio da ne izmišljam ništa, eto, ovaj, neka isto lista. I ovaj, ovde se postavljaju, jel, radit ćemo sa JSON-om i slati ga je primati, pa je zato i content type i accept JSON. I ovako se postavljaju, jel, header i kao opcije. Ovaj. I onda ćemo imati jednu postavi cookie, ovo je neki bezvezan cookie. Nisam našao bolji način da curl.pp-u kažem da ne želim da postavim nijedan cookie kada ovaj, u requestu, ali daj mi u responsu cookie. Tako da mora da se postavi makar nešto ovako blesavo ovaj, da bi dobio posle cookie. I sad mi smo ovo telo koje je JSON objekat, dampovali smo ga u, ovo je faktički string, dampovali smo ga u string i onda smo rekli, ajde sad ti, na, ovo je string pošto ima tačka size, ovo pošalji i ovo ti je veličina. Ja čak mislim da bi ovde trebalo ovako da ide. Ajde, idemo. E, radi. Znači, da. Ovo je ispravnije. Daj mi baš one. E, ne, ali postfills ja mislim da radi se. Da. U svakom slučaju, daj mi baš pointer na podatak i taj podatak je ovoliko velik. Jel, to smo postavili ovdje email i password, ono gore što smo stavili u JSON, pa u string, pa u podatak ovaj za post. Napokon, ajde sad ti sa svim ovim, kako se zovu, headerima, cookie-ima, opcijama, body, šta god, ajde sad odradi i dobijemo, jel, ovako dobijemo status neki kod, ovaj, ako nam je već od 400 nešto je riknulo, pa i naš program rikne. Inače, ovo je sada deo kada se cookie uzimaju u, kako bih rekao, u sirovoj formi, jel? Ovaj, iz, znači isto ćemo u neku listu da stavimo stringove i ovaj, ovo će nam strpati u ovaj cookie listu, će nam staviti iz requesta sve cookie. Što je ovo ovde, pojma nemamo. I onda ćemo proći kroz tu listu i za svaki cookie u ovim cookie-ima, jel, u ovoj listi cookie-a, make cookie je funkcija koja pravi našu onu strukturu. Mislim, ovdje je malo malo nije možda najjasnije, make cookie od cookie, mislim, ne? Ali ovaj cookie je string, znamo zbog ovoga, jel, prolazimo kroz cookie, pa mi u stvari prolazimo kroz listu stringova, pa ovo što prolazi kroz tu listu, a to je naš cookie, je
jel, ovo nam je lista, je string, pa znamo da ovdje prosleđujemo string i onda ovaj make cookie u stvari, samo sekundu jednu, napravi ovaj my cookie, ovu strukturu, ovaj objekat. Napravi zapravo pointer na njega zato što, evo ga, make cookie, kako god on to već split, šalalal, mislim ima ovdje da ne kažem meso, šta se sve događa ispod vode, ali ajde za sad idemo, otkrivamo jel, sloj po sloj. I sad kažemo ovdje, imamo ovu split cookie kao string u neke vrednosti, jel? I napravit ćemo pointer na my cookie, popuniti ga podacima i vratiti pointer ako slučajno nekome treba, ako ne treba, pošto nama ovdje ne treba, vidimo make cookie, a nema ništa jednak, jel, ništa ne vata ovu vrednost, onda se samo ignoriše. I zašto ignorišemo, zašto smijemo da ignorišemo alociranje? Zato što ovdje će svi cookie da se nalaze kako god da su napravljeni, oni će u ovoj listi da se nalaze i onda znamo kako da ih obrišemo. Jel? Mi to ovdje ne radimo zato što nam je jako prost program i pokazujemo nešto drugo, ali nešto je moralo da strada zaradi jednostavnosti. Stradalo je ovo. Treba počistiti za sobom, ali doći ćemo do toga. U svakom slučaju, ovo je kako se pravi taj cookie i čim se pozove ovaj new my cookie, znamo da je u onom statičkom vektoru cookie-a i onda print može da uradi svoje i nama kada bude trebalo, moći će isto svoje da uradi. Jel? Šta znači svoje? To znači da naš backend očekuje isti taj cookie, tačnije access cookie, jel, access token u cookie-u, da kada je nešto zaštićeno loginom, da mi na request postavimo taj cookie koji smo sačuvali inicijalno. Znači vidimo ovdje da mi splitujemo neki string, ne bili smo dobili ove vrednosti. Morat ćemo da radimo obratno, znači ove vrednosti, da strpamo u string, zapravo u onaj string stream, pošto je jel, najzgodniji za građenje stringova. I očekuje od nas isti ovaj cookie da mu vratimo u formi u kojoj nam je predao. Jel? Ja sada nisam pravio to kako da pošaljemo cookie zajedno sa requestom, zato što ovdje već imamo dovoljno nepoznatih. Ako kažemo da nam je ovo sad sve poznato, ovo što se ovdje događa, jel, osim jel, cookie-a koje smo sada prošli, ovo sve ostalo je isto kao prošle nedelje. Ajmo malo da pogledamo, sad make cookie napravio nam je nekako cookie, aj sad malo zaboravimo na ovo. Ajmo sad da se bavimo samim cookie-ima. Da, možemo i ovaj response dump, ali pošto nam vraća JSON, ali nema veze. Ajmo mi da pogledamo šta se u ovim cookie-ima nalazi. Šta mi imamo ovdje? Std map, static map i static print. Ok. Ajde sad zamislimo ovako. Samo nam treba koje su vrednosti ovdje. Jel da? I na primjer da vidimo šta radi ovo. Ovo je jedan čudan konstrukt. A omogućava stvarno super stvari. I sad,
Šta ovo? Da, ja imam ovdje više teksta nego što meni staje u... Dobro. Ali nema veze, sve je isto. U ovaj strm koji je stream, ili ti ovdje što smo rekli, ovo stream, ovo zamislite da je jedna funkcija, ovo operator pa ove dve, ovo zajedno operator to je ime funkcije. Kao da sam ja napisao ovdje print. Ok. Znači, operator pa ova dva je, opa, je ime jedne funkcije. I ta funkcija prima OStream i vraća OStream. Ali također prima ovaj referencu, konstantnu referencu na ovaj cookie. I mi kažemo koji god stream da se ti nama ovdje dao, ja ću ovako da kažem, ajde daj mi ovaj string cookie, pa name, secure, yes, no, bla, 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 bla. Možda bolje da kažemo ovako. Std, out. My cookies od nula. Ovako. Ajmo i print ovaj da učutimo. Znači, sad samo imamo ovaj naš cout koji smo sada napisali. Da. A šta ovo kaže? Ok. Sačekat ćemo sekundu. Ajmo prvo da vidimo da nam ovo radi posao. Da. E sad, mislim da znam da je u čemu je i ovdje fora, ali nek nam pukne ponovo. Da. Mislim da nam treba ovo. Ha, nije. O, supu. Šta je cookies? A, mapa. Ja nisam normalan. Ja nisam normalan. Okej. Okej, ako je ovo mapa, to znači da ja u stvari hoću... Šta hoću? Access token cookie. Ovako. I da vidimo šta ću ja sada dobiti. Ha. Ok, dobio sam pointer. I to na ovaj my cookie sam dobio pointer. Ali ako ja to pretvorim u objekat, ja ne znam ni dalje ovo sintaksa dobra, ali sad ćemo da vidimo. Tada! Ok, šta sam ja sad dobio? Moramo da sakrijem ovaj print, da je samo ovaj curl prisutan, pa onda da vam pokažem. Ok. Vidimo ovako, ovo cookie, access token cookie, secure for domain, path, value, šalalala. Ove, sve to je ova funkcija u stvari. I ona, ta funkcija koja se zove ovaj operator, stream operator, ove, ona nam omogućuje da mi kažemo ovako cout pa ceo ovaj objekat. Mislim na my cookie objekat. Jel? Sad ovo je mapa, mi iz mape hoćemo ovaj cookie,
dobijemo pointer na taj cookie i onda ga pretvorimo u objekat iz pointera. I onda ovo out radi. Ono što ovo treba da vam ilustruje je tehnika koja se zove override operatora. Operator može biti i ovaj, može biti i ovaj, može biti, ne, mislim, i ovaj operator je, jel, može da se override šta god, nama je, jel, ovo trebalo. Na primjer, ćete jako često naći kompleksne brojeve. Da imate klasu za kompleksni broj i operator plus se override. Mislim da je jednako i tako nešto. Jel? Ali to je, ovo je ideja. Kada override-ujete operator ovaj za streamovanje, vi možete out celog jednog objekta, a on će vam u stvari pozvati sve ovo za taj objekt. To je to je ideja. E sad, ono što preostaje da bi vam bilo jasno šta ovo radi, ceo, da kažem, kod, da, ovo je jasno, nije uopšte težak. Hoću da kažem, evo, ima operator ovaj, znači ovo je funkcija. Operator zagrade, to je funkcija. Samo što malo izgleda čudno, operator zagrade, zagrade. Fora je u tome da, da ovdje imamo neke friendove i nešto. Zanimljivo. Ok, dobro, dobro. Sad ćemo doći do toga. Elem, ono što mi pamtimo je bool koji zovemo jasno. Ok? I sada kada kažemo, evo moram priznati ovo je eksplicit, ne znam šta znači. Ali kada pravimo objekat ove klase, možemo da mu kažemo jel true ili false i on će na to da postavi ovaj yes, no. I onda sa ovim operatorom će nam on u stvari vratiti string u zavisnosti od toga da li je ovo yes, no, true ili false. Jel, yes ili no. Ok, a ovo je isto ono malo pre, samo ovdje imamo friend. Zašto imamo friend? Zato što friend može da pristupi, beše valjda, privatu, pa nam to treba u ovome. Jel da? I returnujemo stream zato što uvek operator, stream operator uvek vraća stream da bi neko sljedeći mogao u nizu da ga koristi. Ok, tako da yes, no je u suštini na osnovu booleana ispiši mi yes ili no kao string. To je ideja. A imamo ove tri funkcije koje splituju string. Kako to urade? Tako što znači, prva stvar koju urade je ovaj in vektor se na kraju i vrati kao ovaj vektor. To je ovo return in. I mi sad ovdje kažemo daj nam ti ovaj, učitali smo ceo ovaj string u string stream i isparčaj mi ovo ovdje znači isparčaj mi ovaj string stream po ovim, ovo je oznaka za tab. Ovo je ono tab kao taster, znači ovo je jedan karakter. I
šta nađeš, daj, stavi mi u part i dogod ovaj get line ne vrati grešku, a ti ove partove strpavaj u vektor koji na kraju vratiš kao rezultat. To je ovo, ova funkcija šta radi. Ovo je poprilično, kako da kažem, koristi eksplicitno, jel? Nije ništa pametno, međutim, vidimo da imamo i drugu varijantu ovog ove funkcije, function overload, što bi rekli klasičan. Ovo vraća referencu, ali mnogo bitnije, ovi argumenti su ovaj string i vektor stringova, a ovdje je samo string, jel? I imaju isto ime. I onda koriste ovaj split cookie string drugačije. Koriste ga na drugačiji način. I onda, šta je ideja ovoga? Da vi zapravo ne razmišljate. Neki put vam treba poziv samo sa stringom, neki put sa stringom i sa vektorom. Jel, onda je lakše, da kažemo, ne razmišljati, a funkcija uradi ono što je pravo za vas. Jel, da li već ovaj vektor koristi ili napravi vektor pa ga onda vrati vam. Jel, to je fora. I imamo kako, ovo bih rekao da je C++ način kako da pretvorite string u integer. Ili vidite da je faktički bilo koji stream, bilo koja stvar kad se stavi u string stream, on zna da je u streamu kao da je onaj, ovo je i string stream ili ti input string stream, on zna da je ovako streamuje u promenljivo određenog tipa ili klase, ako ste napisali onaj operator, sad ne na ovu stranu, nego na onu stranu, ali ideja je ista. I šta god da je sa desne strane, znači ovdje, od ovog operatora, ovaj string stream će da skonta koji je to tip i pokušat će da konvertuje u njega ono što on ima u svom bufferu. E sad, ako je to neka brljotina koja nije broj, jel, onda će ovo, jel, ovaj operator će da vrati false i onda hoćemo da bacimo takozvani exception. Zato imamo ono try catch, na primjer. Jel, ovdje što smo vidjeli, imamo ovaj try i dva catcha. Zašto? Zato što nešto kad ovako napiše throw pa nešto, u try će to da se dogodi, a u catch će onda ovaj runtime error objekat da bude dostupan, pa ovaj string koji mu mi ovdje prosleđujemo kao string šta je pošlo po zlu, može da se isprinta. Može da se pogleda šta je to u toj grešci. Mislim, jel sad ovdje najverovatnije znamo da će reći nije integer, nego si nešto pokušao blesavo, jel, ali mislim, ajde, evo da probamo. Ctrl to int
Ajde ovako, ako napišem nula, ovo bi trebalo da je sve cool. Da. Međutim, ajde evo ovaj isto cout da mi umukne. Ako je blesav, onda ovdje treba da se desi exception. I vidimo sig abort. Jel? Zašto? Zato što moramo da ovaj, razdvojimo. Šta ja opišem? Čekaj. Try. Catch. O Bože. Zaboravljam kako se piše. Try. Catch. E, ovaj. E, i to baš je ovaj runtime error koji smo mi, što se kaže, bacili. Čekaj, ovako. I ovako. I ovako. Znači, throw curl pp runtime error i sad ja njega čekam ovdje na runtime error i kažem mu sa ovim, ajde evo na kena exit 4. Runtime error. What? Ajde sad da vidim. E. I sad vidimo da je ovaj moj program riknuo sa statusom 4 zato što smo ovdje stavili 4. Ali rekao je runtime error dvotačka, pa šta, runtime error unable to convert string to integer. Ok, dobro, poprilično čitljivo, jel da? Ono što moramo upamtiti je da ovo, ako nešto baca exception, mi moramo da imamo ovaj try catch blok. Inače, onako sig abort, ona vas ugine. To je point. E sad, vidjeli smo danas kako se dobavljaju cookie, kako se smeštaju cookie za kasnije korišćenje i kako se koriste ovi overloadovane funkcije, operatori i exceptioni, pa ćemo sljedeće nedelje onda da vidimo kad mi dobijemo taj cookie da ga iskoristimo da dobijemo na primjer listu usera ako je ta lista usera zaštićena loginom ko što je trebala uvek i da bude u stvari. Poenta je, jel, kako da vidimo da nas bez tog kukija odbije, a sa tim kukijem da nam propusti request. Toliko za ovu nedelju. Vidimo se sljedeće. A do tada, vidimo se. Pozdrav!